Jaka utakmica o kojoj ćemo sada govoriti neće biti nameštena. Nadamo se da će velike pare tu biti u igri. Još ako vam kažem da se igra za decu i za njihovo zdravlje i da je reč o humanitarnom meču, jasno vam je da je sa nama večeras Jovan Simić, evo ga! Ćao, Jovane! Nedavno si osnovao humanitarnu organizaciju Zajedno za život. Nastavljaš dakle da se boriš za decu, a nastavljaš, boga mi, i sa cimanjem i smaranjem ljudi, a igramo futbal i skupimo neku kintu. Evo, kakvoj utakmici je reč? Tako je, pa eto, sad je sve ono što sam radio zadnje 4 godine dobilo formu kroz nešto što se sada zove Zajedno za život. I moj cilj jeste da i dalje kroz neke pozitivne priče i kroz sport da ljude skupljam i da pokušamo da skupimo neki novac. Sad nam je fokus eto na lečenju dece, poenta je da napravimo jedan fond i u kojem će da bude novca, trudimo se da ga bude uvek, da skupljamo kroz eto neke akcije, sport i pozitivne stvari, da kad je potrebno zaista da možemo da reagujemo brzo i da prebacimo novac za lečenje i onda tako da spasimo i roditelje da prave akcije, da moraju da misle i na to dok je bolesno dete, jer to je, mislim, to je zaista strašna situacija i mi želimo da budemo tu da možemo da brzo rešimo što više stvari. Dakle, Fondacija Zajedno za život će u buduće konstantno biti tu, skupljati pare, pomagati, a skretaće pažnju javnosti akcijama poput ove. Ajmo sada na utakmicu nedelja, Zajedno za futbal. Ko učestvuje, ko igra, gde? Utakmica Zajedno za život. Mi ćemo sada napravimo tim naše Fondacije Zajedno za život u kojem će da budu Kralj, Borjan, Bata Mirković, dakle zaista ljudi koji su sjajni i igramo protiv umjetničke reprezentacije Srbije, dakle protiv glumaca i zaista umjetnici, sjajni ljudi koji su se odazvali pozivu i utakmica je 20. maja u nedelju na stadionu Voždovca i mi smo dobili SMS broj i ljudi će moći da kupe kartu slanjem SMS broja. Dakle, samo mogu da pokažu na ulazu da su poslali poruku na broj 8495 i od tog broja sva sredstva, dakle 100%, će da se koristi za pomoć pri lečenju deca. Dakle, 8495... 8495 i u nedelju u 17 sati 20. maja na stadion Voždovca, popularni... Tako je, ti si bio s nama... Kako zove stadion Voždovca? Tržni centar? Ma, tržni centar, Krov. Krov, da, Krov. Tako je, ti si bio s nama u utakmici prvoj, sad nećeš moći zbog obaje, za meni je žao i prenosim ti pozdrave od Radomira Antića. A, od mog šefa, bravo! I dres našeg tima. Dres našeg tima. Hvala najlepše, vidimo se u nedelju, ljudi, u 5 popodne na stadionu Voždovca. I Jovane, samo pazite koga delegirate za glavnog sudiju, da ne prođe ko Bradović. Viš kakva su vremena. Rešavamo sve bez njega. Dami i gospodo, Zajedno za život. Jovan Simić! Hvala, najstavljamo.